Nije tačno da Razvojna banka Vojvodine ima 75% nenaplativih plasmana, tvrde u menadžmentu, i potraživanja po kreditima koja kasne više od 90 dana su približno 63%. Problem predstavljaju 2,3 milijarde dinara koje su im zarobljene u preduzećima u restrukturiranju i u poništenim privatizacijama, ali stanje u banci ni izbliza, kažu, nije kakvim ga prikazuju neki od najodgovornijih ljudi u državi. Mislim da je jako važno da pozovemo sve da se zaustavi ovo što se sada dešava. S druge strane, ja moram da kažem da je nama u interesu da se okončaju sve istrage koje se tiču Metals banke i da se konačno objavi prava istina o poslovanju Metals banke i tome šta se dešava, da se napravi vrlo jasna razlika šta je to Metals banka, kako je njeno poslovanje bilo, ko je odgovoran za to što se desilo. U Razvojnoj banci Vojvodine potvrdili su da su pod posebnim nadzorom Narodne banke Srbije još od maja i da su u avgustu bili i revizori, na čiji se izveštaj još čeka, ali su demantovali da je u centrali prethodnih meseci bilo inspektora policije i nove istrage. Za izvršni odbor odluka vlade Vojvodine da dokapitalizuje Razvojnu banku sa novih 150 miliona evra bila je racionalna, ali za ministra finansija to je bio loš potez. MMF je već rekao da je ovo neodgovorno i tražit će od nas da ovo preispitamo. Ja sam ih uputio na pokrajinu, ne želim da ja asistiram u tome. A drugo, supervizija Centralne banke kada uđe u kontrolu sljedeću Razvojne banke Vojvodine, potpuno je jasno, tu ne treba biti veliki matematičar, da će se pokazati da je ovaj iznos dokapitalizacije neodgovarajući, jer nije izvršen na način da je ubačeno odmah 150 miliona evra koliko bi trebalo, nego na rok od 30 godina, što znači svake godine po samo 5 miliona evra. Ja koliko imam informaciju, deo obveznica biće više emisije sa različitim rokovima dospeća. Tako da će deo toga biti potpuno likvidno na raspolaganju banci. Tako da mislim da je to samo preuranjeno, bilo rečeno, jer je okvir koji je dat od strane Skupštine Vojvodine da je maksimalni mogući rok 30 godina. Sve što je u poslednje vreme rečeno o Razvojnoj banci Vojvodine, skandalozno čitanje liste klijenata banki i visine njihovih depozita u Skupštini, kao i tvrdnje premijera Ivice Dačića da je pronevereno na desetine miliona evra i da je to jedna od najvećih pljački u Srbiji, pokušaj je medijske diskreditacije, kažu u menadžmentu, dok s druge strane u tišini prolazi dokapitalizacija komercijalne banke i niko ne priča o tome koliko je građane Srbije koštala Nova Agrobanka. Šteta, tvrde u Razvojnoj banci, je velika i neki od važnih klijenata pod pritiskom su povukli svoje depozite, ali je i pored toga stabilnost očuvana. Iz vlade Vojvodine stižu i poruke da bi zbog neodmerenih izjava pokrajina za učinjenu štetu mogla i da tuži neke od ministara.